Posle neusvajanja predloga izmena zakona o rudarskim i geološkim istraživanjama kojima bi se trajno zabranilo iskopavanje litijuma i bora, aktivisti pokreta Ne damo Jadar ponovo su na ulicama. Početkom nedelje u Loznici, juče u selu Brezjak i na Ibarskoj magistrali kod Preljine. Hoće li se protesti i blokade ponovo preliti i na Beograd? Da li je to građanska neposlušnost ili, kako neki kažu, politički terorizam? Nije tako rekao Dejan Vuk Stanković, nego građanski terorizam. Pa dobro, juče je rekao tako, da, možda si upravo. Jesam. Dobro. Kako je projekat Jadar ujedinio proevropsku i prorusku opoziciju? O tome razgovaramo sa našim gostima, Aleksandrom Đurđevim, Srpska liga, i doktorom Draganom Petrovićem, Institut za međunarodnu politiku i prirodu. Jeste dobro rekao? Pa jeste, bude, ja predajem na univerzitetu Singidunum, pomoži to. Dobar dan. Pa mnogo dugačka funkcija, ne možda napišu. Dobar dan. Prvo pitanje, da li će ovi protesti posle završetka skupštinske rasprave ići u radikalizaciju? Šta god to značilo? Naravno da hoće. Mislim da sve ono što su najavili lideri raznih političkih partija ili ekoloških udruženja ili nekih drugih organizacionih formi koje su specijalizovane za građanske nemire, ono sve što su najavili mislim da će pokušati da realizuju i da je praktično njima najveći problem kako da animiraju što veći broj ljudi ne bili pristupili upravo toj najradikalnijoj formi, a to su protesti na ulicama i sukobljavanju sa organima bezbednosti. U svemu tome mi se čini da imaju inicijativu, a samim tim imaju i prednost i velika odgovornost na vlasti da se u odnosu na sve te inicijative odgovori pravilno kako bi zaštitila naš nacionalni interes u punoći kakav je neophodan danas da bi imali perspektivu i u bližoj i u dalju budućnosti. A ovo što je bilo u Loznici, to je bilo mirno i to je dozvoljeno, nikakvih blokada čini se nije bilo. Ovo sada tu kod Čačka, to je bilo na jedan sat. Tako je. Ali ne bih rekao da je to nekakav da je bitna količina ljudi. Kao da odnos onih koji su protiv projekta Jadra i odnos onih koji bi na ulicu izašli je prilično različit. Ovih je mnogo više, ovih je mnogo manje. Pa teško je reći, nisam bio prisutan tu, tako da nemam uvida koliko je bilo ljudi. Mislim da je ovo jedno nezgodno pitanje koje deli Srbiju i mislim da bi trebalo pokušati naći konsenzus i kompromis. Jer mi se nalazimo u jednom nestabilnom okruženju svetskog poretka koji je, imamo sukob u Ukrajini, imamo sukob na Bliskom istoku, imamo neizvesne izbore u SAD-u. Kako to veze ima sa Jadrom? Pa, to se sve odražava na nestabilnost međunarodnu koja se preliva i na Srbiju i otuda bi trebalo da kao država, kao narod pokušamo da nađemo konsenzus, kompromis oko stvari koje su konfliktne, jer ako se iznutra talasa, bit ćemo, ja mislim da se poštovani gospodin Đurđev slaže sa time, bit ćemo lakši poen nekim stranim pritiscima, krizama i tako dalje. Tako da mislim, utiska se da bi se ovde moglo pokušati naći određeni kompromis. Evo ovako, jedni kažu treba da se kopa, drugi kažu ne treba da se kopa. Šta je kompromis između ta dva stava? Pa vidite koliko se ja razumem. Ovo je jedno više dimenzionalno pitanje. Ovo pitanje ima najmanje 4 dimenzije. Evo kompromis. Da se kopa Jadar i da se izvozi, pa neko drugi tamo neko pravi litijum. Je li to kompromis? Vidite, ovo je pitanje ekološko, rudarsko, ekonomsko i geopolitičko. Ekološko je pitanje koliko stvarno to... Ja ne znam. Dobro, nećemo time da se bavimo. Šta je kompromis? Treba stvarno videti da imamo javnu debatu oko ekologije. Dakle, koji je to minimum zagađenja ili maksimum koji bi bio dozvoljiv i kako je izvodljivo to? Drugo pitanje je da sam ipak kompetentniji je ekonomsko. Meni se čini da ta renta od ne znam koliko posto, ako bi mi mogli
u saradnji sa nekim drugim firmama, kao država, to da eksploatišemo, ne vidim razloga zašto bismo to prepustili nekoj međunarodnoj multinacionalnoj ovoj kompaniji. Ček, pa sami smo vadili naftu i gas u Vojvodini, pa smo prepustili drugoj državi da to radi. Slažem se isto. Jer smo sami vadili bor, pa smo prepustili drugoj državi. To se slažemo, pazite. Univerzalno, hajdemo da maksimiziramo svoje kapacitete i da dobijemo, to će ostati za sljedeće generacije. Znači, moj je stav da svim ovim pitanjima pristupimo s aspekta struke i u jednoj javnoj široj debati. Ja nisam kompetentan ni za rudarenje, ni za ekologiju. Nisam vas ja pitao šta vi mislite. Vi pripadate opoziciji, pretpostavljam da... Ne, gledajte, ja sam profesor univerziteta i naučni savjetnik. Znači, bavim se naukom. Predajem 5 predmeta, spoljnu politiku Srbije, istoriju i tako da... To nema nikakve veze sa litijumom. I donekle ima. Jer vidite, tu je i geopolitičko pitanje. Samo jedan primjer. Početkom 20. veka... Da kopaju Kinezi ili Rusi, to nema problema. Je li to suština? Ne baš tako, crno-belo, ali samo ću navesti jedan primjer pa da završimo samo sad u ovom krugu. Srbija je... Srbija je... Vezuje za zapad. Kraljevina Srbije je uoči Prvog svjetskog rata... Ne, ovo sada, projekat Jadar nas vezuje. Ako mogu samo da dam primjer, razumeće ljudi. Pa nemojte od kosovske bitke, nego sada. Ne, ali dobro. Dao je ogromna sredstva Narodna skupština Kraljevine Srbije za nabavku artiljerije, teške. I bila je ponuda Krupp nemački i Kerzon francuski. Krupp je dao čak bolju ponudu. Kakve to veze ima sa Jadrom i Rio Tinto? Ali razumeće, mi smo se opredelili za Francusku iz geopolitičkih razloga. Prema tome, ako su... Imamo ekološke uslove, ekonomske, imamo rudarenje, imamo i ovo i svi ovi faktori bi trebalo da idu na javnu raspravu na jednu širu analizu. Ono što mene samo zbunjuje, ako ste me pitali, zašto smo mi pre par godina doneli neku odluku da se to stornira, a onda je na jednom pokrenuto. Dobro. Koji su razlozi ovde ipak dominantni kad je u pitanju i za kopanje, za projekat Jadar i kad je u pitanju ovi koji su protiv? Je li ekološki, koji stalno izlaze kao ovako najtransparentnije, ili ipak neki geopolitički o kojima Draga priča? Mislim da se to vremeno menja, a vreme je oročeno na nedelje. Konkretno, ukoliko ove nedelje reči, mislim da je tu ključno pitanje PR pitanje, PR narativa, koji u konkretnoj ovoj problematici je usmjereno pre svega na rezanje, na drastično rezanje rejtinga koje ima naše državno rukovodstvo, naša vlada Republike Srbije, ključni politički autoriteti u državi Srbije. I u tom pravcu, upravo na tom rezanju, rade kako malo čas nabrojene ove opozicijone grupe, od ekoloških do profesionalnih, do političkih i tako dalje, ali ja tu ne bi isključio i ove kompanije koje se bave rudarenjem, ne samo ova koju ste ime spominjali, a čiji je javni prostor prosto toliko kontaminiran da je samo pominjanje ime da te kompanije automatski negativno označeno. Gospodin Đurđe, malo pa ste pominjali, oni... malo pa ste na pitanju o radikalizaciji, da. Govorili jedno, sad govorite o rezanju. Šta to znači? Rezanju rejtinga. Samo moment, smanjivanju, pa slušaj ga, majka mu stara. Ali rezanju rejtinga gde? Zar se to ne radi? Rukovodstva Vučića kaže, radi se na obaranju. To se radi u skupštini, a ne na ulici. I ne radikalizacijom. Izvini, molim te. Ja to pitam, gospodine Đurđe, i ne budu mi prekidući. Zašto bi Rio Tinto imao razlog da obara rejting? Ja to nisam izgovorio, ali u prilog ovome svemu što jesam izgovorio i upravo je ova vaša polemika kao domaćin ove emisije. Znači, radi se, mislim da potpuno ide u prilog ono što građani treba da čuju, znači radi se o jednom opštenom sluđivanju našeg građanstva, sejanju straha i panike, za koji po logici stvari najveću odgovornost preuzima onaj ko vrši funkciju vlasti. Konkretno u ovom slučaju mislim da je potrebno razdvojiti važno od nevažnog, a važno je ono što je naše državno rukovodstvo jasno više puta iz nedelju u nedelju izlazilo sa jasnim stavom da nikakvo kopanje, rudarenje neće biti, tačka, ukoliko sve one stručne... Ne, to je tačka. Ja sam doživio kao tačka. Ukoliko sve one ekspertske analize, elaborati i stručne debate pokažu da je
u ekološkom smislu, po bezbednosti i zdravlje naših građana, ne samo oni koji žive u tom području, nego u čitavoj republici, će se pokazati kao potpuno ni malo štetno, ne bi li se taj projekat realizovao. To je jedna teza koju ja potpuno podržavam. Druga teza koju svi moramo da podržimo ko dobro misli o ovoj državi, da je industrija, rudarenje, vađanje ruda koje na tržištu imaju izuzetno veliku vrednost i u geopolitičkom smislu mogu da naprave značajnu prednost za našu državu i naše građane, a to je dragocena ruda litijuma i apsolutno zdravorazumski da to treba iskoristiti. Znači, tu šansu ne treba propustiti. Opet se vraća na onu prvu tezu koju podržavam, ukoliko analize stručne pokažu... I o tome treba narod odlučiti. Pa da, ali o tome narodu treba... Narod treba da odlučuju oni koji narod izabra da odlučuju. Neophodno je narodu to stalno ponavljati, zato što je praktično ova druga strana u toj prednosti, jer oni to uopšte ne navode. Ja nisam čuo ni jedno od ovih ekoloških udruženja koje u ovom slučaju ima i daleko više, ali ne učestvuju svi u ovim operacijama, tako da ih nazovemo, do onih profesionalnih koji su rušili sisteme države širom planete, pa sada to rade i na ovom području, do određene političke grupacije opozicije koje tu vide svoju jedinu šansu, ne bili se nekako rehabilitovali. E, u tom smislu naši građani, po meni, moraju da znaju ono što je ključna politička odrednica naše državnog rukovodstva, da neće biti nikakvog kopanja ukoliko je to po štetu naših građana. Da li je to zdravstvena, bezbednostna, koja god štetna. To bi samo budala, izvinite na izrazu, uradi. Milorade, pusti ga završi. A ono što je po meni ključna stvar u ovim sada argumentima, protestima koji su bili juče, koji se za danas najavljuju i koji po svemu sudeći će u totalnu radikalizaciju, jeste da prihvatimo onu informaciju koju smo dobili od nadležnih institucija Ruske federacije, koje su naše nadležne institucije ovde zaprimili, informacije obrađene i očigledno je verifikovane da se sprema državni udar na rukovodstvo Republike Srbije, rušenje legitimno izabrane vlasti Republike Srbije na ovoj temi koja je vešto upakovana u podizanje straha i svake vrste nesigurnosti kada su građani u pitanju, ne bi li se izrezao rejting koji je najveći u istoriji koji ova rukovodstvo na to ima. Govorite vrlo ozbiljne stvari, kakav državni udar, ko će da ga izvrši? Kaže da su to iz Moskve rekli. Nemoj da me tumačiš, stalno me tumačiš. Nije, ne čuješ čoveka. Ne, ja vrlo dobro čujem na oba uva. Išao sam na ispiranje. Sad ću se obratim Petroviću. Predsednik Vučić je rekao da je 83% građana bilo protiv kopanja i da je taj broj pao na 60 i nešto. Da li se on smanjio zbog toga što je i Zapad, i Hill, i Nemačka rekla jasno, vi imate šansu, pa je iskoristite ili ne morate, to je vaša stvar. Neće prvi put biti da ste radili sebi na štetu, otprilike to je poruka. Da vam kažem, jako je teško reći, baš da, ako je 83, da je sad 69. Bilo je. Tako je on rekao. U svakom slučaju, ovaj, to je... Smanjuje se broj protiv... Ali, dobro, bilo je 0,5, sad je 2,5 i tako dalje. Dakle, slažemo se da je većina građana. Ja sam bio tri puta u vezi ove teme prisutan. Prvi put je bio 28. juna kada sam bio u Loznici. Drugi put je bio onaj veliki miting u Beogradu. Da li se broj smanjuje zato što ima podršku i sa Zapada projekat Jadar, a i indirektno i iz Moskve, jer Moskva podržava Vučića. Pa to je vrlo, sve ovo, mislim, postoji lice i naličije, razumete? Mislim da to nema nikakve veze, ni sa Moskvom, ni sa Vašingtonom. Postoji, ali što se tiče naših građana, ako smem da primetim... Pa je promena u procentu onih koji su za i koji su protiv. Mislim da je upravo činjenica ovome što sam rekao, da je državno rukovodstvo reklo jasno i glasno, da neće biti činjeno ništa što je na štetu građana Srbije, da li u tog području ili u širokoj naše države u pitanju. A zašto se onda ide na radikalizaciju?
Zato što to određenim interesnim grupama odgovara. Kojim interesnim grupama? Onima koji... Ne, nemoj da me tumačiš. Ako ja mogu da kažem nešto. Zato što je taj litijum pretvoren u borbu vidite, protiv da. Vučića i nasilno rušenje protiv Evropske unije. Ali dobro, ajmo da dozvolimo malo da... I Šulca i Nemačke. Ajmo da dozvolimo da malo i građani razmišljaju. Građani, pošto sam ja završio ekonomski fakultet, magistrirao, pa sam se malo bavio ekonomijom, građani dobijaju stalnu poruku kako nama raste kupovna moć i standard. Izbilja... Zadrži se na tvrdnji koja je stigla iz Moskve da oni koji žele srpski litijum hoće da sruše Vučića, koji hoće da im ga da. To je stara izjava... Putin hoće da sruši Vučića pa ga zove u kazan. Vidite, gledajte. Ali ako mogu ipak da kažem nešto, vidite, mislim da građani, vi ste u pravu, ima veze i spoljna politika i sve to. Ja se slažem sa vama da je većina građana, sad je teško citirati, većina građana je protiv iskopavanja litijuma. Tu se slažemo. Sad, ja ne mogu, vi mene pitate da li je 69 ili 83, pa ne znam. Mislim, ne mogu da znam. Ali, reći ću vam nešto, i građani imaju neki osjećaj. I onda oni kažu, jeste, znate ono, kad je onaj iguman stavio oznaku na sir, da mu oni đakoni ne kradu sir. I kaže, a oni uzimaju, pa stave ono, kaže, slovo iže, ali sirca niže. Znači, manje je sira, iako je stoji znak. Znači, stvarno rastu plate u evrima. Ali cene idu u nebu. Ne, ne, a gledajte, to se sve vezano za građane. I onda građani kažu, nas uveravaju da je skočio standard. Ali nama da je kupovna moć vrlo diskutabilna. Što se tiče Kosova... Pričamo o projektu Jadar, ne pričamo o ekonomskoj politici. Pa de, ali tu se odnosi, vidite, molim vas, to se odnosi na autoritet. Je li to način da izbjegavate temu? Ne, ne, reći ću vam. To je prilično... Dakle, oko niz pitanja... Vidljivo. U kojih mediji... Ja vas pitam jedno, vi pričate treće. Da, ali to je povezano. Pa ne, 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 nije povezano. Ja ću povezano. Vidite, da li ljudi veruju vlastima... Ko kaže da većina građana je protiv litijuma? Gde ste videli taj podatak? A vi ste sad malo pre rekli. To je rekao Vučić, možda to nije tačno. Jer u svaku reč verujete? Pa, uglavnom. A dobro, ako je većina građana protiv litijuma, gde su na ulici? Vidite. Hoćeš da mi odgovorite? Taj skup u Beogradu, na kome sam bio, ja ne znam, kad sam pogledao iz drona snimke na nekoliko mesta, da je toliko ljudi negde bilo. Dobro, jasno. To je bila nepregledna masa. Dakle, građani različitog opredeljenja i jedne opcije, proatlantističke, i ove druge geopolitike, to kaže Đorđe Vukadinović i njegova istraživanja, se slažu se. Dakle, nije homogena ekipa, nisu samo zeleni, nego su to i jedni i drugi i treći. Đilas i Emir Kusturica misle isto. Đilas je pisao pisma Hilu, koje Đorđe Vukadinović kaže, sa dve ruke bi ih potpisao, Kusturica je također protiv kopanja litijuma, znači proruske i prozapadne snage su se ujedinile. Da li to znači da je to dokaz da je većina građana protiv? Malo čas ste zamerili mom kolegi ove što ne odgovara na pitanja, ja bi vama sad, ukoliko me ne zamerite, odgovorio na pitanja vezano za Volkswagen. Tačno je da je nemačka industrija, uopšte evropska industrija automobila u određenom smislu zavisna od ruda koje Srbija poseduje i da u tom pravcu će odnosi između najrazvijenijih država Evropske unije, mislim na Francusku i Nemačku i njihovu automobilsku industriju u odnosu prema Srbiji, ukoliko se bude ta ruda vadila, se značajno poboljšati. Ne kažem da je sada loša, ali će se svakako značajno poboljšati. Mi sad treba prosto da uđemo u detalje koje će sve to poboljšanje da budu u odnosu na sve ove složene teme koje kolega iznosi od geopolitičkih do našeg suvereniteta i ekonomskog poboljšanja i tako dalje. A ja bih se vratio na onu tezu koju sam u startu počeo da elaboriram, a to je recimo da oni koji imaju najveći interes, a to su upravo te velike rudarske kompanije, od kojih i neke finansiraju protivnike iskopavanja litijuma u Srbiji, koje su, to će istraživačko novinarstvo da pokaže, mogli su upravo da pokrenu tezu na, kad je Volkswagen u pitanju i možda da su građanima toga kraja kod kojih je taj brend automobilski, pogotovo Golf dvojka, izuzetno popularan, kad bi izašli s tezom da će ponovo da pokrenu proizvodnju Golfa dvojke, možda bi imali bolji ovi procenti kad je prihvatanje i prihvatanje u pitanju. Mislim da ta vrsta međunarodnih faktora, kome odgovara, kome ne odgovara, nije u ovom konkretnom slučaju i u ovoj nedelji
i u nedeljama pred nama najprimarnije. Mislim da je ono što se razlikuje ovaj rudarski projekat od sličnih u svetu geografskog karaktera, a to je da je uglavnom se rude, ta ruda i slične rude vade u nekim zabačenim područjima gde nisu naseljeni stanovništvom i da je u ovom slučaju veliki problem i sa jedne i sa druge strane Drine u neposrednom okruženju ima oko 150.000 građana, a i Beograd i beogradske opštine su udaljene svega na 40 km ukoliko uzmemo Lazarevac ili recimo Obrenovac od tog područja. Tako da ta je prosto u tom nekom prečniku od 50 do 70 km nalazi se 2-3 miliona građana koje ta tema zabrinjava i mislim da je u odnosu na tu populaciju na tom geografskom području jako važno na koji će način vaše kolege obrađivati tu temu, na koji način će predstavljati šta je tu zdravo, šta nije zdravo. Mi smo pozvali obe strane, za i protiv. Tako je, ali šta je i kakve su to neposredne koristi kako po građane toga područja, tako i za čitavu našu republiku, a tu mislim i na Republiku Srpsku. I ukoliko više bude debata na tu temu, ukoliko više bude argumenta na tu temu, mislim da će se ti procenti menjati, a ukoliko stalno budemo radili na polarizaciji ovoga tipa međunarodnog, da li je Putin za, si protiv, ili je, ne znam, Šolc ovako ili Šolc onako, to je, mislim, potpuno sam ja rekao da je Kusturica marioneta Putina ili Đilas marioneta Zapada, nego govorim o unutrašnjim, o ljudima koji imaju, kako da kažem, javnim ličnostima koje, jedan je političar, drugi je... Ja vas pitam, gospodine Đurđe, znači, ostavimo mi Putina i... Dozvoli mi, Putina si pomenuo 20 miliona puta to povisi. Ne, upravo suprotno. Gospodine Đurđe, kad govorite o radikalizaciji, imali opozicija po vama dokaze da su određeni predstavnici vlasti, a to je, mislim, suština, kad pričam sa komšijama, sa običnim narodom, sa običnim svojim građanima, ima onih koji su za i protiv, ali ima mnogo više onih koji me pitaju ovo. Ko je tu uzeo pare? Vi ste malo pre pominjali... Odgovorit ću na to pitanje direktno. Ko je uzeo pare? Jel Vučić uzeo pare? Jel Ana Brnarić uzela pare? Imate dokaz za to? Dajte da ja to vidim, ja ću prvi ići da glasam protiv kopanja litijuma. Niko nije uzeo nikakve pare. Prosto jer mi još u ovom trenutku... A to narod pita. Pa narod pita zato što je posredstvom medija ta vrsta laži plasirana dovoljno intenzivno da se nametne kao ključna tema. I mislim da mediji moraju na to da odgovore prosto u drugom pravcu, a to nije ključna tema. Jer apsolutno nema nikakvog ni osnova da neko nekom nudi ili da neko traži ili da neko uzima bilo kakva pare po ovom pitanju. To je prosto van pameti, ali moć medija je takva da može da nametne temu koja nema realne veze sa zdravom pameću. Mislim da u ovom trenutku ta realizacija radikalizacije je izvesnija zato što oni prosto imaju inicijativu. Ta vrsta političke grupacije ima inicijativu kad je konkretno ova problematika u pitanju i tu je prosto neophodno naći nove modele i mehanizma da bi se na tu inicijativu odgovorilo. Da vas pitam o bojicu, ne bojite li se da litijum dovede do građanskog rata? A vidite, nemojte se ljutite. Vi ste njemu postavili tri pitanja, a onda posle trećeg pitanja pokazujete njemu i kaže da vas pitam o bojicu. Slušaj. Mislim, ja malo nešto kažem. Dragane, upravo. A što kaže Đurđev, da postoji želja za radikalizacijom kod dela političkih snaga. Verovatno. E, ali da li postoji realna kritična masa da se do te radikalizacije dođe? Vidite, meni se čini da nam je potreban kompromis i da samo zatezanje situacije poraz za sve. To smo čuli. Da li ima dovoljno ljudi koji bi sledili radikalizaciju? Koju neki žele, koji god. Ono ovako, meni se čini i sa ta tri skupa, odnosno dva skupa i učestvovao sam u snimanju dokumentarnog filma Doni nedeljni, ali ta dva skupa, u Loznici je ta bilo, ne znam, 5000 ljudi 28. juna, otprilike, došli su iz čitave Srbije odatle, a bog me... Pričamo o nastavku uličnih aktivnosti posle skupštinske debate. Ostavimo to tamo. Na skupštinskoj debati nije prošao zahtev opozicije da se zabrani kopanje litijuma Bora. Oni su rekli to što nije prošao naš zahtev, dokaz je da vlast hoće da kopa. I sada vidimo šta će biti dalje.
tako postavljam prosto pitanje. Jel mogu oni da radikalizuju sve i da hoće? Sve i da žele? Meni se čini, moje skromno mišljenje, da dobar deo ljudi u tim nedeljicama gornjim s kojima sam razgovarao ne žele da prodaju svoje imanja. Vi me pitate da li će biti dovoljno ljudi da se blokiraju putevi, pruge, mostovi i tako dalje, ako to neko želi. Mislim, po onome što se na osnovu onog skupa u Beogradu, i mislim da postoji, ne na osnovu onog što se desilo posle skupštinske rasprave, nešto se desilo juče, nešto se desilo ovako, mislim da nažalost postoji, kad kažem nažalost, da u državi ne postoji konsenzus oko nekoliko važnih pitanja. Od Kosova... Da li postoji dovoljno ljudi da blokira Srbiju? Verovatno. To ne mora da bude ova većina o kojoj ste vi govorili i citirali predsjednika, da li ona 60 ili 50 ili 45, postoji veliki broj ljudi. To je većina koja je protiv kopanja litiju. Da. Ja sad pitam o onima koji su od te većine spremni da blokiraju most. Pa to ja ne mogu da znam tako preciznu procenu, ali verovatno da može da se mobiliše jedan značajan broj ljudi koji bi učestvovao u demonstracijama. Ko? Dragan Đilas i Emil Kusturica? Pa ne samo to, koliko... I ko drugi? Pazite, koliko vidim, vi me ispravite, evo. Meni se čini da sve grupacije, sem vladajućih, su po ovom pitanju jedinstvene. Od DSS-a, ovaj Dveri, onda ovaj Mi snaga naroda i ona druga frakcija, Mi glas iz naroda, koja je također parlamentarna, onda ova proevropska opozicija, onda razni pokreti. Znate šta, meni se čini da postoje i građani koji formalno glasaju za vlast, ali su možda po ovom pitanju ili neutralni, ili čak imaju mišljenje. Ali na mene ostavio utisak, kad smo snimali dokumentarnu emisiju, da ti ljudi... Građani, neko mora da organizuje. Da ti ljudi ne žele da... Ti građani neće sami da izađu, nego neko treba da ih organizuje. Sad si ti rekao, od krajnje leve do krajnje desne, od krajnje prozapadne do krajnje proputinove, svi su oni na istom zaradu. Ne znam zašto spominjete Putina, ali nikada ne spominjete Bajdena, nikada... Pa prozapadne kada... E, bravo, Petrović. Da, ali to je vrlo interesantno. Pazite, ovi naši neprijatelji, stalno su govorili Milošević, ali nikad ne kažu Tuđman, nego kažu... Zato što ja ne mislim da je Putin Rusija, pa šta... A dobro, misli sad... A Bajden jeste Amerika. Sutra će biti Trump. Stani malo, hoću da pitam Petrovića. Postoji li mogućnost... Na pitanje o kritičnoj masi, da pitam Petrovića... O kritičnoj masi za šta? Za nezadovoljstvo. Za mirne velike demonstracije. Ne za mirne velike demonstracije, nego za demonstracije i za radikalizaciju. Ne, on misli kao onaj Beograd. 5. oktober je bio mirna demonstracija. Čekajte, ako mogu da vidite, gospodin Ostojić je dodirno... Da li predstavnici opozicije, gospodine Petroviću, su svesni toga da u ovom trenutku nemaju poluge vlasti koje će ih podržati, nemaju policiju, nemaju sudstvo, nemaju vojsku, nemaju ono što su imali vrbovano od strane 5. oktobra, napravili puč, radikalizaciju i tako dalje. Svažem se sa vama. Jer su pravo pitanje. Svažem se sa vama. Ali ovo što je pitao gospodin Ostojić. Zamisli, opozicija nema policiju i vojsku. Pa bez toga ne može da napravi nikakvu radikalizaciju. Svažemo se, ali samo da kažem jednu rečenicu. Ako mogu da kažem, pošto samo iz Moskve pričaju. Ja pričam o građanskom ratu. O mogućnosti građanskog rata. Mogu samo, pitali ste me za kritičnu masu ljudi. Ja se slažem sa time što je rekao gospodin Komrako. Ali samo bih dodao, postoji sinergija nezadovoljstva. Znači, jedan veliki broj ljudi je nezadovoljan visokim cenama i padom standarda. I kako će da manifestuje nezadovoljstvo? I sad dolazi do sinergije. I kako se manifestuje? Jednostavno slušaju, mi branimo Kosovo, Kosova sve manje. Slušaju, standard skače, najveći koeficijent u Evropi. Ja ne mogu da se složim s time kao ekonomista. I to sve u kući kažu ženi. I odu da kupe namirnice. I vide sve skuplje i skuplje. I gubi se poverenje. I onda Brnabić kaže, aha, mi vam garantujemo. A onda oni kažu, čekaj, da li je ovo... Oni kažu gde, u kući kažu ženi ili izađu na ulicu i poliju se benzinom i zapale. Vidite, gospodine Ostojić, sve se povezano. Nije sve povezano, zato što treba da kažete šta će biti.
E sad, vama možda da se ne sviđa to što sam rekao, ali ja tvrdim da, pazite, Zvezda i Partizan... Kako se manifestuje sinergija nezadovoljstva? Evo gledajte, evo gledajte. A dođe na most i zatvori se most ili se izudara žena? Ne mora, postoje demokratski... Pazite, postoje i vlast kada vidi da dobar deo ljudi to ne podržava, razmislit će pre nego što krene u to. Znate, kako će vlast videti da dobar deo ljudi to ne podržava? Pa imaju istraživanja javnog mnjenja. A znači istraživanja? Da, između ostalog. Sve se svodi na istraživanja. Da li ti misliš da postoji, koliko god da misliš da neko želi da radikalizuje, da li postoji objektivne mogućnosti za to? Sve da su se svi skupili, od levih do desnih, od prozapadnih do proistočnih. Jel mogu oni da to organizuju? Kritična masa nezadovoljnih po ovom pitanju rudarenja litijuma svakako postoji. Da li će se ona manifestovati kroz radikalne aktivnosti na ulici u ovoj nedelji, ja sumnjam. Da li će u narednim nedeljima do toga da dođe, to sam potpuno siguran. Jer apsolutno svi oni akteri koji najavljuju radikalizaciju, oni rade po tom pitanju i sad je samo stvar kada će to tehnički uspeti da sprovedu, ali neophodne resurse da bi išli u radikalizaciju imaju, ali to nije neophodno, to nije dovoljno, pardon, da se ona izvede u određenu trenutku. Znači, da bi se ta realizacija tih njihovih aktivnosti bila uspešna, to može da se desi u jednom danu ili u nekoliko dana vezanih. Jedan uz drugi, kada će to da bude, vidjet ćemo. A jel treba nešto da bude okidač neki događaj ili samo ovako njihova aktivnost organizacije? Oni stvaraju ambijent u kome će se najpoželjnije stvari najverovatnije desiti. I to su prosto instruirani od ljudi koji to umeju da rade. A koje su to najpoželjnije stvari, izvinite? Ovih niz, ovih nezadovoljstva koje kolega pobrojao, koje će kulminirati prosto u jednom danu s nekim okidačom gde će se ljudi emotivno poistovetiti s tim, kao sa tragedijom u Ribnikaru gde su se ljudi poistovetili. Dobro, nemojte sad da litijum i Ribnikar da poredimo to. Pa ne, mislim, hoću da poredim, ali ne morate da uvažite. Šta će biti rezultat ponovo odustaje, ako se to desi, pa ja ću vas podsjetiti da su ove grupacije imale nekoliko fijaska, a nisu i dalje odustali od toga. Znači, prosto oni računaju na taj rezultat. Ali sve manje i manje ljudi mogu da privuku. Oni računaju na istraživanje koje pokazuju koliki broj ljudi to ne podržava i računaju na te ljude i traže pogodan ambijent, dan, sat, kada će da izvedu ono što je njihov cilj. I prosto ja apelujem na naše državne organe da se tim ozbiljnije pozabave. Da li imamo dovoljno instrumenata, resursa kao država da izađemo na kraj sa tim? Mnoge države na svetu nemaju. Mnoge države na svetu nisu uspjele da odole toj vrsti aktivnosti protiv sopstvenog suvereniteta. Da podsjetimo, i SRJ Jugoslavija 5. oktobra nije to uspjela. Srbija sada odoleva, hvala Bogu, ja to podržam. Ali ono što je meni daleko, ono što je daleko po meni ovdje značajnije jeste da niko od predstavnika medija pa i ostalih učesnika u javnom prostoru ne postavlja pitanje ovoj strani i političkoj i ekološkim udruženjima i predstavnicima opozicije i profesionalnim rušiteljima režima po svetu, tako i u Srbiji. Upravo ono što su ključni nosioci vlasti u Srbiji sa najvećim autoritetom izjavili i nisu podržali upravo tu političku odrednicu, a to je da neće biti rudaranje ukoliko stručne analize pokažu da je to štetno pozdravljeno. To još uvijek stoji kao. Da, ali to niko nije podržao. To je apsolutno zdravorazumsko rešenje koje to pitanje nije postavljeno ni jednom predstavniku opozicije, to nije pitanje postavljeno ni jednom predstavniku ekoloških udruženja. Ja neću, ali ovi iz opozicije su rekli u Skupštini da smo mi u načelu protiv kopanja litijuma, nego da ga mi kopamo, a ne učiti. Niko nije rekao da podržava odrednice koje je rekao predsjednik Republike Srbije i premijer Republike Srbije, a rekli su identično izjavu. A to je da neće biti iskopavanja litijuma ukoliko stručne analize pokažu da to štetno pozdravlja ljude. Znači, to svi izbjegavaju. Zbog čega neće, evo i kolega ovdje, da li je on saglasan po tom pitanju, ako pričamo o nekom koncenzusu i nacionalnom jedinstvu. Ja sam naveo, pošto narod počinje da gubi poverenje u datu reč,
Jer ako je rečeno... Ja se tu ne bi složio. Ako je rečeno da se brani Kosovo, a zapravo su učinjeni takvi ustupci da smo mi držali sever kao Vranje ili ostatak, a sad ne možemo da uđemo. I šta je bilo umeđu vremenu? Bilo je mnogo štoga loše od strane vlasti. Isto tako oko privrede. Ja sam ipak ekonomista. Ne vodi se makroekonomija kao što bi mogao da se vodi. I onda ljudi, izvinjam se, kada kaže neko, aha, kaže, da li je to tako? I počinje da se nagriza poverenje. Ovo, kopaćemo ako je to bezbedno. Ja potpuno podržavam to što je predsjednik rekao i što je rekla gospođa Brnabić. Da se, ukoliko je to štetno, apsolutno da se ne radi. Ali je opao stepen poverenja. Znate... Ja se ne bih složio sa vama. Upravo nakon te izjave se promenio stepen poverenja. Upravo nakon te izjave. U kom smislu? Pa evo, kolega Ostojić je malo čas spomenuo nove rezultate istraživanja. Delimično. Neki ljudi su poverovali, neki delimično. Ali se promenulo u odnosu na to. Nešto jeste. A ne u odnosu na to šta je izjavio Scholz, Macron, Putin ili... Možda se promenilo zato što je podržao Hill. Možda se zbog toga promenilo. A zbog toga ne vjerujem da se promenilo, isto kao da je bilo šta po tom pitanju izjavio predsjednik Ruske federacije ili bilo koji drugi strani državnik. To je prosto van pameti sad, ukoliko da li bi vi ispred na stepeništu, ispred vaših ulaznih vrata trpeli nešto što je štetno po zdravlje vaše porodice, ukoliko vam Hill kaže to je zdravo slobodno. Nije tako, gospodin Ostojić je u pravu, jer je i Hill rekao isto. Nije rekao ovako, juče na intervju Tanjugu. To je šansa za Srbiju, ali o tome treba srpski narod da odluči. Da. Mislim da bi bilo jako dobro, evo ja to mogu da kažem, kao intelektualac, da pokušamo da nađemo, evo ja kad razgovaram sa gospodinom Oberkneževom ili sa gospodinom Đurđevom, mi se veoma dobro razumemo. Dakle, mislim da bi postojale mogućnosti da se pokuša naći kompromis. Pa šta je kompromis između kopa ili ne kopa? Nema kompromisa. Recimo, evo ja ću vam dati kompromis. Da se možda kopa, ali da kopa država Srbija i da ne daje tu rudnu rentu. Ali, pod ekološkim uslovima koji ćemo mi da nadziremo. I onda građani... A šta, ako kopa Rio Tinto, mi nećemo da nadziremo? Imamo manje poverenje. To je multinacionalna kompanija. Evo, sam je rekao gospodin Đurđev... A većina građana ima više poverenja u Rio Tinto nego u državu. A ne, to ne bi se složio. Sad si ti sam rekao da je poverenje izgubljeno. Pa zato ne veruju izjavama. Gospodine Ostojiću, nije to čaša jedna. Kao što ni Kosovo nije jedna čaša, nego ima sever, pa ima ovo. Dakle, radi se o nijansama. Kosovo je po 1244 jedinstveno. Vidite, mi smo kontrolisali sever, ali da se, ako to nije tema, hoću da vam kažem, da nije, izgubilo je poverenje ili nije. Delimično je izgubilo poverenje, delimično. Znači, neko ko je verovao 100% ranije sve što vas kaže, kaže da vidimo. Neko ko je delimično verovao, sad manje veruje. E, taj što manje veruje, hoće onda veruje da ćemo mi da kopamo po ekološkim standardima Nemačke. Ajmo da pokušamo da nađemo kompromis. Znači, to je moj. Ajmo da pokušamo da nađemo kompromis. Pa, mi možemo da nađemo kompromis, ali ne vidim kakav bi rezultat našeg kompromisa, naše četvorice bio. Pa, recimo... Kompromis je da se Srbi slože, što izgleda neće biti... A šta, a Mađari da se ne slože? Gospodine Ostojiću, znate koji bi bio kompromis? Da se nađe... I Vlasi i Mađari ne mora. Gospodine Ostojiću, evo kako bi izgledao kompromis. Ako je to moguće bez... velike ekološke štete, ako je moguće. Da se eksploatiše, ali da što više dobitak ostane državi Srbiji. To je jedna definicija. A, znači, jer ste vi isto pristalica državnog kapitalizma? Da država... Pa zašto bi profit odlazio drugima, izvini? Pa zašto je komunizam propao? Ja mislim da... Imate neokenzijanizam i neomonetarizam. Da Republika Srbija ne sme da se odrekne ni jedno svog resursa koji je u funkciji razvoja naše države i boljeg standarda naših građana. Bez obzira koja će organizacijona forma, da li strani kapital, da li će to biti državni kapital, ko će tu kako, na koji način da sprovodi taj postupak, ukoliko uopšte do njega doći. Ja mislim da ono što mi građanima treba da kažemo da je od svako kopanje ili nekopanje toliko daleko, a ono što je blizu su ovi ulični nemiri, ovaj iskazivanje nezadovoljstva i tako dalje. Znači, mislim da prosto treba racionalizovati ovu temu, građanima reći da je kopanje... A zašto se ima žuri toliko sa tim nemirima? Zašto se žuri? Da bi na taj način
revolucionarnim putem skinuli legalno izabranu vlast u Republici Srbiji. Kako kad nemaju vojsku i policiju? Revolucionarni put znači šta? Evo, rekao Milorad. Pa rekao Milorad. Rekao Milorad. To je bilo 5. oktobra. Dej im je vojska, dej im je policija, dej im je policija. Pa nisam, ja nisam svestan. Osim, ako u suštini postoje delovi policije, vojske i bije koji bi bili spremni. Nisam čuo pitanja. Osim, ako ne mislite da postoje delovi bije policije i vojske koji bi bili spremni da izvrše državni udar. Pošto ovi na ulici koji blokiraju Ibarsku kod Preljine, kako mogu, dođe patrola i razjuri ih. Teško je poverovati da institucije čiji je posao i svrha postojanja da štite bezbednost i suverenitet naše države, da će da rade na podrivanju tog istog. Pa kako onda moguće to što vi kažete da će da se... Pa moguće, kao što je bilo izvedeno i 5. oktobra, kao što je bilo izvedeno i u drugim državama širom sveta, tako je uopšte to... Ne ponovio se 5. oktobra. Institucija, vojska, policija, ona je tada stala na stranu naroda koji je... branio svoju izbornu volju, prema tome bez vojske i policije ni tad se ne bi ništa desilo. Ne radi se stanje na stranu naroda, nego stanje na stranu organizovane klike koja nasilno ruši državu i ruši taj režim. Znači, mi smo videli da pa prosto tog dana nosioci, ako govorimo o 5. oktobru, 6. oktobru, koga su mnogi priželjkivali, ali nije se desio, upravo zahvaljujući ovim organima koji su zaduženi za bezbednost. Nemojte me prekidati. Znači, mislim da ni tada, ni sada u našim organima koje se bave bezbednošću nema ljudi koji bi radili na podrivanju bezbednosti države. Onda možemo da budemo mirni od državnog udara. Potrebno je da nađemo kompromis i da se dođe do približavanja stavova. Za to je potrebno, ali vlast drži vlast, misli da ona ima veću odgovornost. Da se pokuša naći kompromis i da svima bude bolje. Eto, mislim da ova emisija je bila u tom pravcu, da su ljudi mogli da sagledaju da problem postoji. I da čuju različite. Da možda nije rešenje van institucionalno delovanje. Ja se ne slažem sa bilo kakvim pučem, to ne može puč van izbora, ali se mora tražiti kompromis oko više stvari u društvu. To je, najzad ste mi izrekli šta je. Čuli smo da su predstavnici opozicije za kopanje litijuma, to je... Ne. Gospodo, Zorane, mora da završavamo. Oteramo Rio Tinto, mi sami kopamo, otvorimo ludnik i... Dobro, približno to je to. Hvala vam, Dragan Petrović. To sam tražio, samo da kažem šta je kompromis. I gospodin Aleksandar Đurđev.